Dobar dan, dragi moji Facebook prijatelji, evo ga, taj moj pozdrav kakav takav, da se javim, samo moment da pošaljem poruku jednom novom. Evo me, tu sam. Znači, da se malo vidimo, da se malo čujemo, da nastavimo ovu našu bitku. Bitka će biti završena onog momenta kad nađemo decu. Znači, što pre nađemo decu, bolje i za nas, a i za one koje mi na ovaj način, da ne kažem, bar nerviramo, ako nešto više. Prvo ćemo se malo osvrnuti gdje se sada nalazi Baby Afera. Ovi koji su hteli da zatvore ovu Baby Aferu, to vidite, to je na delu već odavno, još od marta prošle godine, oni su se zaigrali i nešto im ne ide dobro. Ne ide im dobro zato što su roditelji koje su oni odabrali da reklamiraju i da predstavljaju nas, nemaju dovoljno autoriteta i njima se više ne veruje, pa nemaju dovoljno prijavljenih roditelja koji su hteli da se utvrdi da li je njihovo dete živo ili mrtvo, odnosno da se prijave po ovom novom zakonu. Pa su smišljali razne načine kako nas u to da uvuku, ali hvala Bogu, drago, mi smo sve te prepreke stoički podneli i nismo naseli na njihove priče. Jedna od njihovih priča, sećate se, Milena je par puta pisala da se deca ne traže na ulici, da se traže u institucijama sistema, a kad smo mi javukali, izlazili i tako dalje i tako dalje. Međutim, sad će i oni da idu na ulicu. Zato što su videli da ih je sistem izigrao. A sistem je i opstao toliko godina zato što je vešt što ima ljude koji znaju kako treba sa tima koji su naivni i koji su lakoverni. A ovaj put je ispala najlakovernija beogradska grupa roditelja. Javno su pisali da traže da se zakon povuku, plačućim glasom da taj zakon ne valja, a tajno su se sastajali sa nevladinim organizacijama i predstavnicima vlasti i dogovarali kako da progutaju, kako da u javnost izađu sa pričom da je nađen zajednički jezik između roditelja nestalih beba i države i otuda stvoriše onaj nakazni zakon. Ako bojage su pristali zato što su dobili dva amandmana, pa su ta dva amandmana toliko sve popravili da su oni pristali. Pa sad ja njih pitam. Ta dva amandmana, jedan je bio da dete na koje mi pokažemo prstom mora da da DNK. Ako ne da DNK, čini mi se da beše kazna 70.000. Da će platiti jednom, pa ako ne da ni onda DNK, pa će platiti drug put, pa će platiti bezbroj puta. To je bila jedna budalaština neopevana. Ja bila par puta na televiziji i rekla da nigde u svetu DNK ne ide po naredbi, po kazni. DNK je uvek bio i ostao do danas dobrovoljan. Znači, da bi se nekom na silu uzeo DNK, on mora biti učinilac nekog krivičnog dela. A naša deca nisu učinila krivično delo i oni ne moraju da trpe te sankcije i da na njih niko pokazuje prstom. Znači, sve je po sistemu dobrovoljnosti. Tako je. Da li ja to želim ili ne želim, tako je. Znači, to smo znali da neće proći, džabe ste pričali o tom amandmanu, pa na televiziji, pa vanredne vesti, pa dva amandmana, pa od amandmana ništa. Drugi amandman beše centralni registar, odnosno registar DNK. Gde vam je? Evo, prošla godina, Ana, gde vam je DNK registar? Policija da vam pravi DNK registar. Pa sprdali smo vam se i onda, zato evo i sad se sprdamo. U kojoj državi sveta policija pravi DNK registar za decu koju je ona učestvovala u prodaji. Vi to ima pamet, jeste vi, to treba da radi struka, instituti, vaki, naki, naučnici, a ne policajci. I onda smo vam rekli da su vam vrane popile mozak, a sad samo potvrđujemo u sve to. Odakle vam pravo da se nevladinim organizacijama A11, ne znam, vakom, nakom, sa Đurićem, ovim, onim, odakle vam pravo da s njima pregovarate s vladom i da nas trpate u taj koš i da nas poništavate sve?
Kakve nevladine organizacije, pa mi smo, ima udruženje roditelja nestalih beba Vojvodine, je nevladina organizacija. Nevladina organizacija je udruženje roditelja nestalih beba Srbije, koji vodi Vladimir Čičareć, i to je nevladina organizacija. Zašto te nevladine organizacije nisu učestvovale u pregovorima sa državom, nego su doveli neke ljude koji se finansiraju iz budžeta Srbije ili iz budžeta Evrope i oni zastupaju naše interese, kaže prisustvovala Beogradska grupa roditelja. Pa su onda ovlaš Milena sa svoja 2,5 člana i Drinka osnovala udruženje sa 3 člana i Miljana Samardžić se pojavili, kažu, u institucije sistema. Pa što sad kukate, idete od vrata do vrata, sad dođete ponovo da sednete za sto, da vam neko piri u zadnjicu i da ponovo potpišete i pristanete na nešto što ćete se nas ukopati sledeće godine ili 2, ili 3, ili 5. Pitanje glasi, zašto te vaše istrage ili postupci ili taj vaš novi zakon koji uveliko živi, kaže Milena Janković, uveliko živi. Zašto nije izašao neki rezultat? Znate zašto nije izašao rezultat? Zato što oni ne smeju sada da izdaju rešenje u kome piše vaše je dete umrlo, jer će to curiknuti sve druge roditelje i svi će povući. Znači, ako jedno rešenje izbace, propali su. E, zato su oni mudriji od vas, pa su doneli odluku da ni jedan slučaj ne završe dok nas sve ne utaraju u novi zakon. Pa kad nas utaraju u novi zakon, onda mogu da rade s nama šta hoće. Znači, ni jedan slučaj neće biti završen. Mi ko Bojagi gledamo kako će proći Pera Đoka. Milena je prva ušla, jel, Milena, što nisi završila svoj slučaj. Da vidimo kako će ti proći, pa ćemo tako i mi. Znači, od toga svega nema ništa. Komisija vam je posebna priča. O njoj sam govorila nekoliko puta, sad ću ponoviti. U komisiji sedi dva tabora. Jedan tabor, ajde ja ću sad banalizovati, da bi vi mene bolje razumeli, ja sebi banalizujem. Nisam ja ni dužna da budem neki stručni izveštač. Ja sam obična majka, imam pravo da pričam kako ja hoću. U komisiji sedi jedan tabor koji je oko Radiše Pavlovića i dosta članova vlade. Znači, što bi se reklo, ajde da banalizujem, Vučićeva struja. Znači, jedan deo. Njima fali jedan glas da nadjačaju ove druge i da Radiša Pavlović bude predsednik komisije. Druga struja u kojoj se nalaze Milena, Mirano, Okmet, roditelji i radnik Bije, njima fali glas da izaberu Miru Nokmet za predsednika komisije. I naravno to se ne može desiti dok ne bude Radišin član dao njima glas ili oni ne budu dali Radiši. Znači ne može se, jednostavno tehnički se ne može desiti. A da li će se to desiti? Onda su doneli odluku. A mislim, čitamo vas, ja ne prisustvujem vašim sastancima, ali tačno znamo šta radite. Zato je sada, 5. valjda maja, beše sastanak komisije u kojoj se neće birat predsednik. Jer vas to svađa, ovi hoće ovoga, ovi hoće ovoga, nego će se samo birat poslovnik. Ali posvađate će se vi oko poslovnik. Vama ni poslovnik ne odgovara. Poslovnik je pisala vlada i podržat će ga Radiša, a ova druga polovina, Miran Okmet i ostali, oni neće podržati, jer on njih u tom poslovniku nema. Nisu dobili kancelariju, nisu dobili dnevnice, nisu dobili stručno lice, bit će niko i ništa i tako dalje, kompleksi levi, kompleksi desni i od svega toga nema ništa. A to smo znali da je komisija napravljena da bi se vi zabavljali. Pa se vi tako lepo samo zabavljajte i ostavite nas na miru. Znači, ne smemo dozvoliti da izmene zakona o nestalim bebama koji se zove utvrđivanje statusa. Tu puno stvari treba da se promeni. Puno. Prva stvar koju tu treba promeniti je ime zakona. Ne možeš ti da utvrđuješ status i da izađeš i da kažeš imaju pravo i usvojena deca. Šta imaju usvojena deca pravo da utvrde status? Jesu živa, jesu mrtva?
gluposti, budalaštine. I onda izađe i kaže, pa zakon će se u toku procesa će se zakon menjati, ponavljam. Ako si predo po jednom zakonu, taman i da se promeni, ne važi za tebe važi onaj što je važio na onaj dan. Jer ovaj zakon nema retroaktivnost, ne zove se lex specialis. Znači, džaba ste krečili, jel tako? Znači, nema od toga svega ništa. Ako budemo dobili šansu, ako nas nekad neko bude zvao za sto u pisanju, popravljanju, prepravljanju tog zakona, najvažniji deo koji će oni meni ukrasti tu ideju, vi znate da ja o tom pričam već godinu i više dana, to će meni Mira, Nokmet i ostali ukrasti ko jednom jedan i otrčati tamo i to malo ublažiti i usvojiti, glasi da se član koji definiše smrt našeg deteta mora jasno, glasno napisati sa svim mogućim kombinacijama koje su kod nas u igri. A mi, otprilike, sada sve te kombinacije znamo. Znamo problem s dokumentacijom, znamo problem s furunama, znamo problem sa... Pazite, ima jedna grupa roditelja koja je potpisala, drogirane majke potpisale su da se dete spali. I sad njih treba da izbacimo, jel? Pa ko ti još poturio da se spali, kako sme da se spali kad nemaš u šta da spališ? Ne možeš da se amnestiraš od te odgovornosti zato što si to majki poturio. Ne mogu ja tebi da poturim sada papir na kome piše da kad te ja ubijem, oslobađam se odgovornosti jer si ti to potpisao. Znači, nešto što ne može, ne može. Znači, ne možete vi tražiti od majke da vam abolira grešku koju vi pravite. Te furune nisu krematorijum. Znači, to treba definisati. Treba definisati tu vašu mantru, nema leša, nema groba, nema smrti, ajde, dobro. Pa onda, iako ima leša, ima groba, ima smrti, ima puno roditelja kojima piše u Beogradu, vaše dete je sahranjeno u onoj aleji, kako se zove ona, cvetna bašta ili već kako je ko zove. A šta, je li tu dete? Je li to dokaz? A šta ćemo s papirom u kome piše da smrt nije niko utvrdio? A šta ćemo s papirom koji je u matične knjige ubačen mimo događaja, mimo knjiga protokola? Zašto ste dozvolili da u tom zakonu piše da dokumenta nisu relevantna kad mi osim dokumenta ništa drugo nemamo? A ta relevantna dokumenta je izdala relevantna država, nismo ih mi pravili. Pa ako je relevantna država napisala da je meni umrlo muško, onda je to za mene, izvinite, relevantan podatak. I to ima sud da prihvati. A ne da kaže štamparska greška ti je ođe. I kakve pa dokaze imaš? Nikakve. Kakve vi imate dokaze? Nikakve. Jedini dokaz koji mi imamo to je naša izjava, izjava članova naše porodice i dokumentacija koju posjedujemo. To moraju biti dokazi pri utvrđivanju događaja šta se desilo s našom decom. To se nama ne sme izbiti iz ruku. A oni su dozvolili da se to izbije iz ruku. I onda izvode priče, kaže, nema smrti ako nema leša. Milena priča, nema smrti. Pa gde piše to? Nigde. Zašto to nije napisano? Pa nije napisano zato što tako neće biti. Sve ono što nije napisano u zakonu neće tako biti. Znači, nećemo vam dozvoliti da ponovo uradite ono što ste uradili, da nas ponovo izdate, da ponovo sednete za sto, da dobijete dva amandmana i da nas ponovo navlačite na tanak led. Ovo što ste vi uradili, ovo je istorijski moment i ovo će biti upisano velikim slovima, velikim slovima. Znači, ja vam, evo, obećavam, kao što sam i onda rekla, bez obzira na cenu koju ću platiti, da vam nećemo dozvoliti da ponovo sednete za sto taki vrljavi i nepismeni i da prihvatite ono što vam oni poturaju i posle vas zajebu, idete pred vrata i molite da vas prime ponovo. Znači, sva obećanja, ovde u ovoj državi obećanja ne važe, to smo shvatili. Nema obećanja. Kakva crna obećanja? Nema, napiši. Napiši pa ću ga prihvatiti.
napiši da ga ja pročitam, da ispravimo to, pa ću ga prihvatiti. Nema, dođi pa da krenemo, pa ćemo u toku, pa ćemo biti mladi, lepi, zgodni, pametni. Nema toga, ima samo ono što danas piše. Jeste napisali, jeste. Sad neka ga usvojite, sad ga usvojite, e, onda ćemo vam mi reći jel se s tim slažimo ili se ne slažimo. A ne, dobit ćete dva amandmana, pa onda ide vanredno zasedanje, pa televizija, pa mene zovu dnevnik, dobili ste dva amandmana, kak dva amandmana, nema ni amandmana, nema ni pameti u vas. Izigrani ste, navučeni ste na tanak led. Ne pregovara se tako sa nekim ko te vara tolike godine. Mora da bude sve jasno, glasno i decidno. Moraju da dođu stručni ljudi, moraju da dođu pravnici i advokati. U naše ime ne ovaki naki advokati, nego pravi advokati. Moraju da dođu ljudi od prava, od nauke i da se to postavi. Prvo što smo mi uradili, mi smo taj zakon dali čoveku koji je za svetsko, evropsko, naše, međunarodno i tako dalje pravo. Srećom, čovjek živi u Rumi, 12 godina je pisao zakone za Evropsku uniju, 12 godina zna svašta nešto. Ja mu odnela i rekla, molim tvoje mišljenje. Rekao je, bešte od ovog, ovde dece nema. Nema, toliko je loše da nema šta pričat, bešte od ovog. Znači, dovesti ljude koji se u to razumeju, a ne Šegrta Filipovića, pa i Anu Pejić, pa i Miru Novokmet. Šta oni o tom znaju? Ništa. Znači, završeno. Nećemo vas zaboraviti, spominjat ćemo vas svaki malo, jer ste izdali sve ostale roditelje i upropastili ste nam jednu godinu za koju smo mnogo toga, dobro smo se zavukali i mnogo toga smo mogli rešiti. Da je bilo sreće, već smo mogli decu imati u naručju. To je što se tiče zakona. Ali šta ćemo mi raditi dalje? Znači, naravno da ćemo raditi, nećemo vas čekati. Nećemo čekati ni državu, zato što država neće da reši BBFR-u. Država je zauzela svoj plan i gard i nemojte nikad zaboraviti da tu rade strogo stručni ljudi. Da su to ljudi koji su prošli i vetrove i oblake i oni uvek znaju kako sa koje kim treba baratati. To su stručnjaci, nemojte to da zaboravite i ne podcenjujte ih. Šta ćemo mi raditi dalje? Mi ćemo dalje nastaviti ovo što smo do sad radili, ali ćemo još malo pojačati i raširiti naše polje. Znači, naša ciljna grupa su usvojena deca, to znamo odavno. Ali, svi koji znate da je negde usvojeno neko dete, ćete javno ili meni u inbox ili nekom od naših u inbox, znate već koji su, ima i dosta tu, ima i dosta operatera, ima ih preko 10, znači, koji su stalno dežurni, koji prate svako slovo koje vi napišete, sve je pod kontrolom. Meni jave kad ima nešto, ono, vidi šta piše ovaj, šta piše ona, ja baš nisam toliko u toku. Kad se javi usvojeno dete, kad se neko prijavi za usvojeno dete, kad nam neko dojavi da ima negde usvojeno dete, to usvojeno dete treba odmah kontaktirati i kasti da li ti znaš da si usvojen i da li želiš da saznaš čiji si. To je rečenica koja njih u startu malo povredi, ali oni posle budu veoma srećni i žele da znaju čiji su. Da, usvojeno dete da sazna čije je, ja sam vam puno puta o tome pričala, to nije nikakav problem. To je jedna jako dobra radnja koja se brzo odvija, samo morate slušati decidno od papira, od koraka do koraka i onda, na kraju, kad dođete do podatka da o vama više dalje nema, znači da ste ukradeni. 99% da ste ukradeni. Tu se pravi jedan presek i to je jedan protivzakoniti presek, jer zakon kaže da mora da postoji veza između prvog i drugog upisa. Ako te veze nema, vi ste 99% ukradeno dete. Prelazite u našu grupu i nema druge nego da zajedno rujemo i da tražimo da vidimo činjenice. Ako ste usvojeni i neregularno, ili regularno, ili neregularno, ako ste uzeti od žene koja vas je ostavila, imate pravo da saznate ostale podatke o vama. Da saznate
da saznate svoju braću i sestre. Ako nećete mamu i tatu, pa i ne morate. Ali možete da saznate vašu braću i sestre. Žena koja je ostavila jedno dete, nikada nije ostavila samo jedno. Znači, imate isto braću i sestre koja su negde ostavljena, koja su možda bolje prošla nego vi, možda gore prošla nego vi, ali lepo će biti da se spojite. Znači, da se mi kontaktiramo s tom usvojenom decom što više. Što više. Znači, ne bežati od njih, nego ih animirati da oni kad budemo istraživali njihovo poreklo, tu ćemo doći do svega. Tu ćemo doći do prodaje, do kriminala, kao što smo mi do sada puno toga otkrili. Znači, preko usvojene dece se sve radi, a preko roditelja traženja dece ne može ništa da se uradi. To smo već doktorirali. Ja sam danas objavila, videli ste, izašao je članak u listu Alo i izašao je članak u Kuriru. Izašao je članak o ženi koja je kupila dete u Sremskoj Mitrovici. Ja sam objavila njenu sliku, njeno ime i prezime i ispričala sam priču kako se to desilo. Za taj događaj ima svedok. Žena koja trenutno odselila se i živi u Zagrebu. Ta žena je mene danas kontaktirala, pročitala je članak, rekla je da je solidno i ponudila da ona da izjavu. Znači, sljedeće novine, Alo, sutra, preko sutra, Kurir, sutra, preko sutra, pišu izjavu svedoka koji je meni tu priču doneo. Verovatno će biti i treći deo nastavak, a to je čije je dete, jer i taj deo smo uradili, ali nemamo 100% dokaze jer nije urađen DNK. Vidjet ćemo da li ćemo moći uraditi DNK, jer preko ove javnosti mi animiramo na kupljeno dete koje ne zna da je kupljen, koji ne zna da mu mama nije mama, kojeg mi ne možemo da navatamo, ali mislimo da će preko novina on saznati, neko će mu već reći, jer u novinama izlazi njegovo ime, danas je izašlo, a gospođa iz Zagreba će objaviti njegovu sliku. Tako da će njemu sigurno neko već dojaviti da mu mama nije mama i da je kupljen u Sremskoj Mitrovici. Kupljen je u par meseci razlike perioda kad je nestalo moje dete. Znači, Sremsku Mitrovicu smo otprilike dobro istražili. Znamo i ljude, i događaje, i aktere, i tako dalje. To vam je što se toga tiče. Znači, u buduće idemo na novine, idemo sa imenima, slikama, idemo sa dokazima i dokumentima. Televizija nam nije dovoljna, zato što nemamo ipak toliko vremena da sve pokažemo što želimo da pokažemo i što znamo. Internet opet nema dovoljnu gledanost. Jeste da ovaj moj video će imati 50.000 večeras, ali to je malo. Malo, zato vam govorim, pozivajte u grupu. Pozivajte u grupu. Znate kako je dobro kad jedan momak napiše tražim svoje biološke roditelje, mi objavimo njegovu sliku i recimo nekoga prepozna po mami, tati, neko se javi i tako dalje. Zato ove grupe moraju da budu jako, jako velike. Bilo bi dobro da nas ima bar 100.000. Od 100.000 nema šanse. Kad ja napišem treba mi neko iz Siriga, evo ga, za 15 minuta se javlja. Znači ja mu dam podatke i kažem nađi tu i tu, prođe 10 minuta, oni nju nađu, ona mene zove i kaže šta je bilo, našli smo ti dete od sestre, dete od brata, dete i tako dalje. Znači, jako je lako raditi kad nas ima puno. Svako je iz nekog sela, iz nekog grada, iz nekog mesta koje nama i tekako treba. Trebaju nam i iz drugih republika, i drugih država, trebaju nam što više članova nam treba. Znači, ne zbog pojedinačne popularnosti, jer ova pojedinačna popularnost je, nažalost, nasilu stvorena. Dao Bog da niste nikad saznali za Anu Pejić, ni ja za vas. Ali đavo došao po svoje, pa se moramo. Moramo se udružiti, moramo decu naći. Eto, ja sam toliko tela danas da vam kažem. Znači, ni slučajno stati, ni slučajno se demoralisati. Videli ste, juče sam bila na Happy televiziji, malo sam napravila pauzu, bila sam malo i sabirala sam, zapirala sam neke svoje račune. Na koju stranu krenuti? Imali smo svašta i sastanke i proteste
i objave i emisije i novine i sva što smo imali, ja sam nezadovoljna kako to sve u društvu ide, kako se na to reaguje, dolazimo u opasnost da postanemo dosadni, da ljudi postanu imuni i otporni na tu priču. I onda sam razmislila da li malo stati, da li nastaviti, kud, kojim pravcem ići, malo smo se sabirali, konsultovali i tako dalje i doneli odluku da nikako ne smemo stati. Znači, moramo ići tako kako je, probit ćemo taj zid koji je stvoren ispred nas, probit ćemo ga sigurno, možda će nam neko i pomoći da to probijemo, možda neko buši od one strane, pa ćemo vidjeti kako ćemo proći. Eto, ja toliko za danas, nadam se da vam nisam bila dosadna i duga. I dugačka. Pa vidimo se mi brzo ovih dana. Živi vi meni bili i prijatan dan. I srećni uskrsni praznici. I da Bog da do sljedećih nešto pametnije uradimo. A ne ovo unutarnje previranje između roditelja. Ko će koga, ko će dokle i ko će kako. Živjeli.